Dobro jutro, dragi gledalci, šta reći, sem ne zaplakati ovog jutra 30. jul, moram specifično da odem kod kolege da mu ovog jutra čestitam rođenje na današnji dan, kada ga je Lana dola na ovaj svet, da što kažu, uz pomoć Zokija. Da što kažu. Koleza, srećen ti. Da si mi živ i zdrav i veliki porastao. Da što se kaže pravilno, srećen ti dan kad si iz... Pizde izašao van. E da, nisam hteo tu tvoju rimu da odradim. Jo, rima, tu je činjenica, jer nema što da rimaš. Činjenica se rimuje. Činjenična rima. Rimo činjenica. E, dakle, činjenično stanje jeste da ćemo ovog jutra da slavimo, dragi gledoci. Ko se nije još uvijek uključio, nek se uključi u struju. Kada moje muši omuši. Kada budemo ušli u element. Naravno, koleginica neće nešto zameriti što smo ovako počeli ovo jutro. Da vam posla. Da vam posla. Kada moje uši čuju muziku na struju. Kada moje srce bije u ritmu melodije, a bije malo jači kad je tu koleginica. E, ja sam najaviti. Zato... Nakon reklama. Nakon ne snimaj me sad, sad. Da, dobro jutro sa moje strane, divni poštovani gledalci, 30. Šesti. Posljednji dan u ovom mesecu i naravno rođendan našem kolegi Filipu. Danas će biti sve u lepom raspoloženju, lepo je i napolju, 18 stepeni, maksimalno na dnevno će biti 25. Da, mi smo... Ali nema onu. Čekaj, stani. Kako bre nema? Nema. To je čaša. Kako čaša? E, tako. Samo je sam dobio... Moguće da samo jedna ima. Kaki lopovi je. Molim lepo. Hoćeš ti ovo, čaj, drži ovo. Ma, neću, bre, neću ja stavljam to. Pa šta si meni da stavi, onda da stavljam. Pa moraš ti da imaš, bre. Našla sam se. Čekaj, bre. Ali ja se ne mrdam. E, uzao sam i balone. Odlično si ih uzao, bre. Znači, dobijem iza po balone. Uzao sam i balone. E, Sale, mi ćemo malo, naravno, sve ovdje funkcionišemo. Pozdrav iza Saleta koji nam je ovog jutra iza kamere, kao što znate. Kako rasulo u studiju. Ja se izvinjam koleginici. Kako se da prođemo? Ne znam kako da prođeš, ali udrudi se da prođeš. Da se desilo. Nema mesta, Sale. Nema mesta. Morat ćemo da duvam ovog jutra. Duj da stavim. Moj rođen nije bio moj rođen, nisam kolegi nešto doneo. Kakav lik. Pazi, ovaj poklon dobijaš u onu... opasku narodnu. Od ovoga zavisi da ću ti dam poklon. Daj se dola. Videla sam šta je. Ne lupaj. Videla sam ti iz ruke šta je. Neka tupava stvar, 100%, nema šta. Bolje da gledaš ono što ne možeš da je, nego da je ono što ne možeš da gledaš. Dono mi je ovaj oko. Ovo je jedno veliko oko. To ti je antistres. Čekaj, ti ima neke veze sa mnom? Pa što imam stres samo s jedne strane, kolega, gde je stres s druge strane? Evo, kolega, ispala vam se. Ja, što mi dajte, kako je gledao lik. I šta se, ja dam ovo koleginici i koleginici ovo ispadne iz ruku i ja kažem koleginice, molim vas, ispala vam. Šta? Antistres igračka. Antistres meni nije potreba. Antistres igračka mi ispala. Evo, dragi, evo, nek ti je srećan, jak je rođen, evo, malo ćemo da vežbamo ovog jutra. Zamisli kako funkcioniš ovo antistres. Ali ti ne bi dobio to da nije išla ona uputstvo. Čuo si uputstvo. Jeste, koleginice, evo, ovako ćemo. Evo, pardon, s ove strane. E, tako, pozdrav i za režiju. Naravno, koleginice, ćete vi jedan balon da duvate. Duvaj ga ti, Savine. A ja hoću. Moguće je liči da na moj rođak mora budeš maturi pervert. Da mi plavi. Čak sam naglasio da... A kakve si ovo balone kupio, molim. Samo šta je to? Ptica. Gdje je ptica? Ptica. I, ali ja ne znam da duvam balon. Dečko, ovo je oblak. Dečko, kako oblak? Viš kljun. E, ja vidi ovo. Gde golupčina, neka vrabac. Ovo možda glava ptice, ovo neka izgubljena davno. Davno izgubljena glava ptica. Ja ne znam da duvam balon. Ne znaš da duvaš balon? Ne. Zato što kad sam operisala usnu gornju, nemam osjećaj u gornjoj usni, onda... Neke! Daj me, sprda neke. Moje ti mi neke!
Ja, e, ovo jutro, mislili smo da će početi čudnije, ali nije malo čudnije. Ti okrećiš, koji se ušinuo, bro, ovako se ili kokrećiš? Znaš zašto se okrećimo, kapice? Ali ti imaš lastih, ja ga nemam i onda ja moram tako da se okrećem. Da, ali se solidarišem, vidiš da je sve top. Ja si biberališem. Pa ne možeš ni ti da ga duneš. Gde su pluće, Savine? Tu su, znaš ti šta je ovo, brate? Pa i onda se meni smete što ja ne mogu da ga dunem. Kao gum od kamiona, ne znam šta je. Poslije put mi se desilo ovo kad sam duvao gume na kamionu. Moguće. Ja neću mi mogu ovo. Iskreno, ja ne znam koji su ovo oblici, ovo je sad ne znam šta je. Čuni za onaj, što smo gađali. Ili plavi patlidžan. Možda plavi patlidžan? Patlidžanko, sine. Patlidžanko. Ne znam šta je ovo. E! Dibaraj, dibaraj. Sad ćemo da... E, to. Ali to je patlidžan koji ima... Znaš ono kad smo bili deca, znaš kad smo bili deca pa smo mi kao šator naduvamo i onda damo našim, ono sve se ispumpa, ono i naduvaju ponovo i kao, znaš kao, da bi vezali. A šta je to tvoje? A šta si tačno ovde naduvao? Ne može više ovaj. Šta su ovo kegle? Ne znam šta je to, punite se. Dobro, evo, evo koleginici, izvolite. Ne bih, ja. Pa tebi sam, evo, to je za tebe žuto, evo, ljake, koji bire? Pa ima još kako hoćeš. Nema šansa, duvam više, jesi lud. Inače, da ne bi dobili zauške. Imajmo mašinu iza. Za pumpanje? Da. Ne čujete, evo, već se sprema. I dobro jutro, gledaoci, ko se sad uključio, da zna da prati emisiju, ne gledam ti ja to. Kako nismo naglasili ovog jutra, to smo čestitali našoj dragom kolegi, nažalost, kažem, dragom kolegi, Filipu Đukiću, rođen. Misliš, nažalost se rodio? Pa ne, nažalost si mi drag. Baš me brigaš što se rodio. Što li uštiš krasu? A šta li, samo, što to radiš? Da što mi je ostalo još jedna, još dve, brate. Pa pusti njih sama spadne. Ne mogu, brate, više. Ne mogu da podesem pritisak, brate. Režija, hoćemo tanjiriće, režija. Molim vas, tanjiriće i sovete. Imam i tanjiriće, bre. Pa sve si uzim. Pa liče, na šta ti ja čilim. Kako se osjećaš, Filipe? E, ali pazi ovo. A vidiš, pazi. Pazi ti kak se tanjiriće ovo. Da li je moguće? Kak? E, spremat ćemo. Sad danas svašta nešto. Inače, znaš normalno da kao, ne znamo ti danas rođen i ništa ti nismo pripremili, razumeš? Ne može li. Preza! Pokaži se, ali unikorn. Ne može li. Kakav unikorn, bre, koleginica. Princeza je tu u prvom planu. Ali na šta je fora, bro? Ja sam ovo jednorog režija, tačno. Ja sam ovo jedinstven primer konja. Jedinstven primer konja. Pogotovo s ovim na kapi, na glavi. Savine, znaš kako sam najavila, pošto ste pustili prilog same najave onog što smo snimali u Rockskoj. I moja najava u konjičkom klubu, zapravo Cowboy ranču. Urban Cowboy. Da, Urban Cowboy Ranch. Bila je, pošto moj kolega Savin nije tu, ja idem da jašem zapravo pravog konja. Kolegi, ne, ovo, ne, Marija, skupan kadar ovde, ono mi se ruka oladila. Jeste. Jeste, nema više krvi u rukama. Sve mi je izašlo iz mene. Mogu reći, koleginice, da ste fino spojili boje ovog jutra. Da, što fali mojim bojama? Ne kažem, to je kao komplemenat. Komplemenat? Naranđaste štiklice, sviđaju mi se baš. Odri mi kapica. E, fino si držala tu glavu mirno. Kakva je ovo ptica? Ovo... Ja ti kažem. Ovo je bezglava ptica. A možda fali nogice. Nešto ne valje. Nogice fali glava, bre. Viš kako se ode? Ja mislim da je to trup. Čak imaš i gluteus. Ovo pozadi, a to je glava. A samo nogice fale. Ne znam, meni ovi baloni malo... Plaše. Evo tebi, brate moj, ova tvoja boja. A, daj dodadimo jedan zeleni, onako da imamo svih boja i da stanemo, nadam se. Današnja tema biće kako proslaviti rođendan sa 35, a da u glavi imate 5. Pa ovako. Ovako. Deči rođendanac, vidite ovo. Znači, ovo je trebao da bude kao ovo dole. Ti imaš zemlje, već je uradio. A gde je glava, znaš? A gdje je glava? Sve same sise do peta, a gde je glava? Nema glava, glava otpala, otpala ti da Bog da. Dečko, hoće ti ovde u sredu, brate? Neću, brate, ne mogu, ovde mi je lepše. Znam, to je tvoje mesto.
prvi put kad sam seo ovde, kad on nije bio tu i on dolazi kasnije. Jel moguće si mi seo na mesto? Evo, opet nema glavu. E, koleginice, kad smo već kod tih priloga i slično, šta ću ti danas od priloga za klopu? Za klopu? Aha. Ne znam šta spremaš. Evo je glava. Znači, bit će spremno tortu, a od priloga, ne znam, ne bi ni komplet lepinja. Komplet lepinjice? Da. Kajmak pršut. Evo ga, brati. Pazi, evo, ide u čašu. Ide, taj tvoj. Čekaj, daj daš. Čekaj, šta je stvarno ovo? Bukvalno treba... To je, brate, neki ornament. A ovo šta je? Ovo je pendrek. Pendrek? Ja, moguće. E, ne mogu. E, slušaj, ajmo ovako. Sanjice, kako si se juče provela? Šta si radila? Gde si bila? Kako si se probudila? Da li si se lepo naspavala? Kako je bilo na koncertu? Loše sam spavala. Baš sam loše spavala jer sam posle ustala sa glavoboljom. Otišla na trening, došla kući. Obrisala sve ono što je moj pas izbacio iz sebe. Izasrao. Da. Da, pošto očigledno je bezobrazan. On je pametan, ali toliko bezobrazan. Znači, namjerno mi gde stigne. Ne može da bude glup i bezobrazan. Ne, pametan je. Rekla sam pametan, a bezobrazan. Ko rekao da je glup? Nije glup ni malo. Onda sam otišla na koncert, Nikosa sinoć, bilo je fino, mirno, puštajuće. Duše, grčki ne razumem, ali je bila atmosfera lepa, pevao je na kraju i malo i Saša Kovačević. To Saša Kovačević bio gost ili su njih dvojica zajedno zapravo? Gost. A gost? Gost. Da, gost. Ja sam mislio da su njih dvojica zajedno zapravo pevušili kao... Jesu zajedno, mislim zajedno, jednu pesmu, pa je Nikos napustio stage, ostavio Sašu dok dve, tri pesme, onda se Nikos vratio i koncert bukvalno su 12 se završio. Kaj je počeo 11? Ne, počeo je... Napustio je stage? Počeo je u pola 10. Dva i po sat? Da, u pola 10 je počeo koncert. Bila sam bukvalno onaj VIP deo dole ispred Bine. Gde su tu bili Milica Pavlović, bili su i razni, ne znam, ambasadori, košarkaši, biznismeni, poznati ljudi, bio je Sale Tropico, koga sam još tu vidjela i srela. Si čuo nešto s njima, kad će dobiti? Evo, kasnije. Kasnije si dobro, nije, što si ih zvala na rođen, to ću kažem danas. Da, pevaju piće. A čekaj, brate, što je ovaj napustio stage, jer ga je zabolao bek? Bek. Kaže, brate, bubic skuplja sve od balona, dosta smo ga duvali. Si čuo foru, majmuni? Koju? Ne mogu uvo i... Zašto je napustio stage, jer ga zabolao... Zašto je napustio stage, brate, jer ga bolao bek? Backstage, kapiram te, brate moj, sve kuliša. Ja ti krastavac. Kuda je Savino ročen? Da, ali je bilo lepo, bukvalno. Ja kažem, kada ja... Ja jedin imam krapicu i sedim u sredini pored balona. Neke, kao stariji sam, znaš. Da, znaš, mlađi brat sve pokupi. Ne vezem klinac, kao. Mlađi brat, znaš, pokupi sve, kao, evo, dajte malom da si igra. Evo, možemo da pišemo i o rođenanskoj euforiji. Da li ste imali, do kad ste imali? I da li još uvijek imate? Ja iskreno nešto nemam. Kaže, nešto nemam, dečko, pogledaj šta si kupio. Ma, ovo sam kupio iz prdnje, jebate, znaš, kada bih ovo kod kuće ovako pravio. Ovo zbog emisije, čisto ovo. I znaš, kada sam kupio u pola jedan sinoć. Išao do Maxa da pokupujem sve ove za tortu, mislim, zovu pancake cake. Panking. I onda je ovo bilo tu, ne izvolite. Nego sam spakovao i one, ono, ne znam gde je, brat. Nemo duvalice. Brate, kupio sam. Dobile noge. Daj mi tu antistres da probam. Da vidim taj antistres. A, hoćeš, evo ti. Oj, tako da možete da pišete kako vi proslavljate rođendan. Ne znam, u zavisnosti koliko imate godina. A ako ste malo matori kao ja, možete da pišete. Da li imate još uvijek tu rođendansku euforiju? Hoće ti kažem najiskrenije. Ne. Ja isto nemam. Ne, i to sam shvatio pre 12 godina. Nije, ono trenutka... Znaš šta sam našao na Facebooku kad si mi čestito rođen, svi kažem 2000... 10. 9. 11. To je to. 11. Sjajno veče, sinoć, srećan ti rođen, sine.
30. jun 2011. Jeste, brate. Brate, godine lete kao ptica neka. Ti znaš da se tačno se sećam. Kao ptica neka, brate. Na mom dlanu šapuć. A dobro, šta se radi, to je čivot, brate. E, taj fejs služi za jednu dobru stvar, a to su te memories. Meni samo za to služi. Da, pa to. Meni samo on this day uđem svaki dan da vidim šta sam pisao, s kim sam se slikao, šta sam izbačivao. Koleginica me gađala sisu, da proste gledalci. Hvala kolega što si ovo donao za svoj rođendan. Najiskrenije, baci, evo. Baci, da se igramo, znaš, u utakmicama kad su prelazili. Dobro, smiri se, ovo sam ti kupio za privatne potrebe. Pošto je kolegi danas rođendan, mi smo se zamenili, moram da ga ispoštujem. Tako da reži da znate. E, ali ja inače imam kod kuće par ovih. U slučaju da tetovaža previše boli, ja to udenem, pa... Jel da, funkcioniš? Pa, mislim, ne žale se nešto pretjerano ljudi. Kažu da imam laganu ruku, sad zavisi. Mislim, ne znam, neko... Opet i od mesta dosta zavisi. Ali nećemo više o tetovažama, juče smo i pričali o tome i... Cijele one prošle tamo nedelje i snimili smo reportažu, tako da... Ej, kako ja nisam bila upućena, kako je proteklo za vikend humanitarna akcija? Pa, što se mene tiče, meni je bilo fenomenalno, počelo od atmosfere pa do radova i naravno zbog jednog jedinog cilja koji je i bio tu, to je da se skupi novac. Tako je. Novac je skupljen. Savin može eto da iskomentariše kao neko ko nema nijednu tetovažu osim kad je crtao veštački mladež. Jo, da, ne već... Moguće si ti crtao veštački mladež? Ste bre zdravi, bre šta vam je, bre čovječ. Pa gde je nestao taj mladež? Pa pigmentacija, brate, proces. Ma kako pigmentacija, ja sam puna mladeža, nijedan nije nestao, samo se pojavljaju novi. Pa ja isto, hiljade prirodno. Ricinus ulje i kajenska paprika. Stvarno? Početi klip. Šališ se. Pošalj mi da probam. Šta pošališ? Se šališ, brad. Ne šalim se, probat ću šta. Pošalj je. Poslat ću je. Pošalj je. To je to. Pošalj! To je to. Bilo je, stvarno, evo, mogu da kažem sad najiskrenije, kao neko ko stvarno, eto, nema ni jednu tetovažu, kad pogledaš one umetničke radove i slično, onako nekako te čačne, mine te želja da uzmeš malo i da nacrtaš nešto na sebi. Međutim, ja nekako nemam nikakvu želju za tim, ono, čak, znaš, ne priločim tako nešto. Nemaš potrebu, da. Pa ne, nego potpuno ono... Voliš da vidiš, ali nemaš potrebu da vidiš sebi. Ne, lepo, znaš, kako lepo ono izgleda, ono, radoviš, misliš, što su radili ljudi, stvarno umetnička dela, znaš, i... Pritom proces svega toga, radili su neke tetovaže 3 dana, znaš. E, to je ptica. Neke tetovaže su radili 3 dana, i ti ljudi koji su radili tetovaže, i na kojima rađem i svaki čas, pazi, 3 dana ti si fokusiran da radiš nešto što je ispalo na kraju savršeno. A bio je jedan momak na kome su radili njih dvojica tetovažu u isto vreme. On je malo kolabirao, jako je bila kolaboracija. To je bila kolaboracija, tako da je dečko kolabirao. Kolabirao? Šta mu je bilo? Kolabiracija. Na šusto bolovi, brate. Radili su mu tetovažu na grudima. Taj deo, mislim, realno taj deo boli onako fino, mislim, svuda gde ti je kost, gde nemaš nešto pretrano masnih naslaga, mislim, generalno, cevanice kolena, rebra su pakao, onda prsti ovde, vrat i grudi. Boli najviše. Mislim, ruke su najmanje, što se mene tiče, bolne, stomak kao stomak, ne, ali čim ti dotakne rebro, boli. Butina onako, list onako nije baš nešto prijatan. Sve da samo boli. Pritom, to je neprestan rad. Oni moraju da stignu da završe to na taj dan ili za ta 2-3 dana. I sad, to je ono kompleksno, baš da to važi. Znaš, nije kao iscrtam nešto, ono, slovo ili reč. Da, to je proces da ti neko konstantno 10 sati... Ide mwau, da. Tako da, svaka čast to momku na kraju on izašao posao i na binu i predstavio. Dobio ovacije, najveće. Ali dobro, zaslužio je dječku. Da, sve u svemu stvarno, bilo je lepo. Jedno, eto, novo iskustvo što se mene tiče, naravno on je na to googlao. Ali dosta ljudi iz tog sveta, vidiš, svi su kao neka zajednica, znaš, svi se znaju, onako, šale se međusobno, bila je jako prijatna atmosfera.
Tako da, eto, nadam se da ćemo ići i sledeće godine će biti organizovano i da će biti mnogo više ljudi nego što je bilo ove godine i da će biti još ispraćenije. Tako da ljudi mogu, eto, kogo želi da uradi nešto interesantno na svom telu. Ajde, kad smo već kod tebe, Ljaki, kako si ti probao juče, si se pripremao za rođendan? Jel ti bilo nešto u stomaku, ono, kao, kurim 35? Jel si imao taj osjećaj? Ili nisi? Mislim da slika govori. Poslija nervna ćelija, gledaj. Da slika govori 1000 reči. Poslija nervna ćelija, dragi kolega. I ovaj balon. I ja, što ti te euforije, ja, pa do prošle godine, tačnije, prošle godine nisam imala euforiju, ali sve pro toga jesam. Pa ja prošle godine nisam imao euforiju zbog rođendana, nego zbog žurke koju smo pravili. Ali ovako sad kao rođendan, niti ono, kako da kažem, za grešno ljubav. Pa, brate, nemam ni sad ono kao, jo, da će mi neko čestitati, da li neće, boli me ovo, iskreno, da će neko mi čestitati, da li neće, uopšte ne uzijam sad to nešto zdravo za gotovo rođendan. Sad će postoji face, ne bi se ni setio. Pa, brate, mislim, nije mi sad nešto rođendan, ono, merodavan za neke stvari, iskreno, ako se setiš, znam po sebi, brate, nekad se mi desi da zaboravim neči rođan, ali nije mi to sad nešto ono kao ovo. Sinoć je Paola više obradovala od mene. Razumeš? Pa to je to, uglavnom, znaš, i sa strane. Kao ja, sad vidiš šta sam ti kupio, spremila. Pogledao, ti je ono dobro, kao rođan. Kako ti je Pagica čestitala rođan dan? Pa ništa, sinoć, ono, klasika. Vratno će mi spremiti sad nešto kad se budem vratio. Šta? Pa dobro, ne pitam u sitna crevca, Savine, to što neke stvari me stvarno ne zanimaju, ali nešto mogu... Pa lik je pervert, šta je? Brate. Kaže, kako ti je sinoć čestitala rođendan? Pa ne mora samo tako da se čestite rođendan kako ti zamišljaš. Tako. Da iskače iz torte, devojka, ne razumem. Da iskočila iz torte? Nije, čestitala mi je sinoć normalno, ali čekat će danas vratno da se vratim, pa će mi nešto... Mislim, rekla mi je da kad se budem vratio... Na vreme s posla, brate, nema kastić. Da, jednako je petak, toliko sam lagan, materi. Kraj meseca, kraj radne nedelje. Još rođendan. E, lagana priča, maksimalno. I večeras idemo, brate, ulični hodači. E, ne, večeras ne, mislim idemo. I burazir mi stigo, juče. Ozbiljno. Da, tako da, eto, možda i on bude naš gost da priča o životu u Kataru, i on inače fitness trener, ozbiljan. Inako, jako je mlađi od mene, dosta je ozbiljniji, mislim, kako da kažem, ozbiljniji. Ja sam samo ozbiljan kad treba. On je ozbiljan... Uvek. Nije uvek, ali ono, dosta više nego ja. Tako da... I onako ode utisak kao da za neke stvari, znaš, stariji od mene. Ali eto... To me baš čudi. Ako bude teo, doći ću u emisiju da priča malo i o fitnessu, pošto on je baš ušao tu... Baš ušao u materiju, što bi se reklo. Uči čak i na engleskom. Puče, a? Ne, nego da ti staviš, brate, ne mogu ja. Ne mogu, brate, da... Tebra, ne mogu ja kao... Ne mogu da remetim frizuru. Da nosim jedini kapicu, a tebi rođendan. I neko se uključi i kaže šta radi ovaj lik, valjda moj rođendan, i šalju poruke, sve će rođendan liku u sredini. Pa znaš koja je to fora? Sanja, zdravo levo jaje. Molim. Moj, brate. Upropasti foru, evo. Moj, brate. Ti treba kažeš zdravo desno jaje. Aha. Nema opet, prvo gotovo si. Zato i seo sa strane, samo zbog ove fore. To smo ti ja i Sinatra onu mašinu vatili jednom. E, ali bilo na keci. Da, ali isto nije bio dogovor, majke mi. Znam, to znam. A inače, pripremio sam ti jedan vid za danas, rođendanski. Užasno. Užasno, brate. Baš jezivo. Tako da ima smisla što ću danas da ga ispričam. Neću još uvek. To neću, pa znaš da smo u jutarnjim časovima manje inteligentni. Ne, to tek. E, ali stvarno ne znam kako... Znaš, kad ljudi kažu, nemoj da me prvih sat, dva, ne znam gde bijem. Istina. Ja nemam to kao... Mi funkcionišemo odlično ovde u ovom studiju, da vam kažem. Ja nemam to ono kao, brate, pusti mi ujutru, kao mora ćuti, moram... Znaš, kad sam legao sinoć, u 15 do 2, pola 2, 15 do 2, ustao sam prvu pet, probudio me golub. Majmunčina, majmunska, sleteo mi na lim od prozora i tu mi nešto kao sam sa sobom, idi bre, sine, muvaj tamo i vrti.
Odradi šta imaš. Uvarnik. Posteri se nekom uživo, znaš. Došao Lik, čestitamo rođe, on tako, brate. Lik, brate, u pet ujutru, jevo. A ono kao, ljak je srećan rođan. Ma idi, brete. Kao, otvoraj, brate, daj leba. Sam, samo što sam otvorio oči, on zapalio. Ede, brete. I onda sam probudio u pet i opet kao nešto lego do 15 do 6. I onda ustao se malo zabrio, ovo ono. E, počinjem sam da se budim. I to tačno minut svaki dan, već počinjem se brinuti. Nema lepše. Da se brineš? Nema lepše. Ja uopšte nemam ono kao, brate, teško mi je ono nešto. Ne, sve mi je lako. Ne, ujutro. Sve mi je lakše da se probudim. Ali me popodne me malo, brate, me sastavim. Lako se probudim, ali teško da ustanem iz kreveta. Hoćemo se mačevati? Da li ćemo se mačevati? Nema je, brate, da ga... Kakaj glava ova Sanja, nema nije. Nema da ga seksualno uzbuđuje, brate. A, strašno. Dobro, pa malo pa sam vidio kadar ovaj, znači ono, držao sam ovako, rekao, dobro, ajde, promenit ćemo. Elem, htio sam da vam kažem, nisam sinoć bio na koncertu. Znaš kako, izvini, Samine, ali svako zamišlja ono što mu fali u životu. Tačno, tačno. To je tačno, koleginice. Zato i mene zamišljate. A posle budi kad mu ja zamišljate, kažem da je prveć. Svako koleginice. Sve ja znam. Ej, što se tiče jučerašnjeg dana, ajde, kaže režija, završite rubriku. Juče sam inače sebe toliko isforsirao, ne znam zašto. I idemo režije na reklame. Pa da, to je ta klasika. Idemo na reklame, ajmo. Dobar dan. Dobro jutro, gledajte. Sam je Fičko pokazao jedan sjajan video. Vi ćete to možda vidjeti kasnije. Kako piše? Je Michael Jackson. Da. Ele, da se nadovežem na ono što sam započeo ukratko. Juče sam se sforsirao, otišao sam da treniram. Prvo, bio neki finih sat i pol teretani. I onda kao je na Adu da vozim rolere. Sam vozio rolere 2 sata. Ja sam rekao sebi, ja sine, sve me boli. Rekao, ajde da sedem, pojedem kolač. I mogu vam reći, spremili su mi domaći kolač. Na jednom jako lepom mjestu na Adi, zove se režiser. Moram da pozdravimo. I tamo možda si ga režiruje. Ali ozbiljno ti kažem, mnogo lepo mjesto. Imaju samo domaće. To što imaju, imaju. Tu je domaća varijanta. Šta si dočkao? Spremili su mi domaći kolač od kajsije i breskve. Kajsije i breskve? Da, kajsije i breskve. Ne znam kako da vam opišem. Dole malo ima nekog keksa pa tišpanja. Želatin breskva. Jao, želatin, fuj. Ali, ne, kako ti kažem, nije... A ne volim želatin, nije u komu. Ne znam kako. Ne bih taj kolač naručio u životu da ga vidimo. Ne bih, evo, 100%. Ali? Toliko je lep kolač. I nema ono neki šećer i vamo namo. To tu. Jedini šećer koji je ono umućen šlag od Pavlaki, onaj. Lep kremasti. I to je to. I kugla sladoleda, isto oni prave domaće. Sve njihovo. Znači, imaju one kao da ti onako lepšaju, pa ti onako začine sa onim, ne znam, pa... Šabrančić. Koliko je kolač? 900 dinara, a? Nije, što neće nije, oko 400 dinara. Top! Pa dobro onda, to nije puno. Najiskrenije. Da, to je okej. Zamisli daš da za kolač 500 dinara, materi. Pa, obzirom da je sve ostalo mnogo skuplje danas, a ovo je domaće napravljeno. Ma, tebra, meni, gledaj, ja nemam... I domaći soko zove. Ušto je vojni. Isto. I ovaj, i od... Ne, stvarno, baš... Onako prijetno sam se iznenadio, lepo je bilo. I kad smo gotovo tih slatkiša i toga, bile smo urednica, znači direktorka interneta i ja, kada smo snimale to u... Jahanje. U Grodskoj. Da, i odešle smo u restoran gore Vinograd i Grodska i tamo smo jele te gratinirane palačinke. Kakve? Gratinirane. Ka? G, g, g. G? G. Gatinirane. Da. Gati, šta gataju? Nije, gratinirane, tako zove. Ne znam, režija. Gratinirane, da. Odlične su, nešto najlepše što sam jela od palačinaka. Šta se dešava s tim gratinirane? Ne znam, u... Kako se zove ona zemljena posudica? A, zemljena posudica, dobro. A, jeo sam. Šta su slane? Ne, slatke. Slatke su u nekom sosu od oraha. Znači, to je... Ja, zaborav sam orahe. Stopila sam se. Istopila sam se. Koliko su bile dobre. Uzet će koleginic. S čime ste jeli? S orasima i... Ne znam, on je orah i... Ne znam šta je onda smučkano unutra. Ja sam uzela... Nije žem.
Ne, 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 ne. Neki kao kremasti... Kremasti sir. Namaz sa tim... Nemam pojma šta je ono. Ali je prelepo, preukusno. Toliko da sam uzela onu zemljenu posudicu, uzela kašiku i šmirglala sam celu onu posudicu. Olizala sam celu posudu. Iskreno ne znam šta je to. Klip, sledeći klip, ono kao posuda. Elem, lepo je kad se ode tako negde da se snimi nešto i još lepo vreme je bilo, video sam. Još se pitala, je, bilo je pa njihovo ujutru kada smo krenule. Pa dobro, ujutru, ali posle podnevno. Ali samo Savim plati kad ode da snimi negde nešto. E, imam tu moć da sam jako nesposoban da sebi obezbedim bilo šta. To je nevjerovatno. Zato što ne ideš sa mnom. Ali ne, ali stvarno, ekstremno sam nesposoban. Pa evo, sad si dobio jednu dojku, kupiš još jednu i gratis piće imaš gde hoćeš. I da me vidiš, što kažeš. Da, ja, samo gde god odemo, sjećam se, nemaš ma kako. A i mene, od rođenja me to jedno to, od mene je sramota da bilo šta, kao, pitam, predložim, znaš, ma kako, nema šanse. I, ali nismo pitali, mi smo dobile. Pa dobro. Ali slušaj ovo. Došle dve ženske osobe i kao, čao, ja da sam došao, bilo znamo, dečko. Pa nije dve ženske. Izvini, nemo sit. Nas dve, snimatelj, donac i vozač. Ali slušaj ovo što se meni dešava. Odem s Paolom da zameni, ono, vester nešto podigne, nema pojma. I pored toga, brza hrana. I izlazi žena, kralju, šta ćeš da jedeš? Rekao, ne mogu, bre, brate, znaš. Ajde nešto, ti spremi pa ti nosi. I žena mi napravi neku pljeskavicu, burazeru, znaš, šta je ono, brate? Ja, znaš, bilo mi glupo, ja poneo gajbi, jebote, ono, znaš, bacio ih na story, oni kao, hvala, imaš besplatno kad god, rekao, neka. A ja gde god odem, svi mi daju sve džabe, ovo pitaj Savina, gde god, brate. Nevjerovatno. A to je taj kontrast. Znaš, na primjer, njemu daju duplo i onda to je kao iza mene. A ti platiš duplo. A ja platim, znaš. Ali, brate... Razvojica odemo, na primjer, negde, kažu 2000 za osobu, kažu za njega je besplatno, za tebe 4. Ali slušaj ovo, u Beču, odem da kupim patike. I čovjek mi, pazi ovo, radnja, ne mogu, neću da imenujem ni koja radnja, ništa. Radnja koja je rasprostranjena, svuda ima. Čovjek radi tu neki glavni menadžer, nešto ono. I sad, na popust, mi da popust za dva para i jedne mi da gratis. Koje koštuju... nebitno koliko. Kako, brate? Pa dobro. Kako, bre? Ne brini. Kako, brate, na moguće velike. Kao da odeš u radnju, uzmeš patik i izađeš. Ništa, brate, onda neće da biti poklon. Mnogo dobiješ. Ali, brate, sve je nevjerovatno, brate. Nije da ja nešto kao, brate, daj kao nešto. Maturi kao, evo ti, no, imaš popust, moj popust. Rekao, pa na popust, i ne imaš moj popust. Kupio, brate, tri para patika sam uzao za 70 evra. Top. Top. To kad sam bio zadnji. Idem sad sljakijam gde god, brate. Znaš. Ali stvarno, to je to nevjerojatno. Šta god, gde god. A ovi... Aaaa, fičko, drže, evo, drž, ne daj, evo, nosi, daj, nemoj, drži, stavi, evo, džep, evo, vrat, stavi, o, e, a, i on ono kao... U klubovima! Ma de, to je strašno. U klubu to je još katastrofa. Mislim, katastrofa, nije katastrofa, nego, znaš, i to što najcije njega samo, ja kažem, gde god da smo izašli, on je Isus. Isus? Razlače ga, kažem, razlače ga ovako, na jednu i na drugu stranu ga razlače. I to sam doživeo barem jedno 20 puta. Da uđemo u klub. A šta mu ti dođeš onda? Lažno obezbeđenje. Ne, slušaj ovo u Novom Sadu, brate. Čekaj, moram još ovaj jedan, nervira me, stoji sam na stolu. Ajde, tamo. E, u Novom Sadu, u muzeju... Da, strašno. Brate, ja prolazim i ono do klonje. Brate, vata me lik. Aj s nama da popiješ. Brate, čekaj, idem do WC-a. Znaš, ono, klasika, ono... Kraga. Jiu-jitsu, brazilska, samo nije na parteru. Fljas. Dovede me za studij, su advokati, brate. Ako ti treba nešto, materi. Advokati. Treba mi WC-a, ljubite, brate. Ne, moraš. Treba pauza. Ja se u stvari napijem, jer tako me ljudi savataju. Popi s onim, popi s onim. Neće on, brate, znam. A, brate, inače me brzo vata alkohol, generalno, plus što ne znam da pijem i onda, znaš, ispada kao mi goa indijanica.
ne znam da pijem i tako, znaš, aj, svojim popijem koktel, svojim pivo, svojim rakiju. Svojim votku. Pa kako, bre? A jesi, a to je stvarno iskreno, svako u separeu, koliko god je, ako ima pet separeu, on popije pet pića, pa zavisi šta su. Da. I to mora, i to ne, a ovo mora. I obavezno je tuča kod koga će da bude u separeu. Nije nego, šta je fora? Ja kao da izbjegnem ono, znaš, ja popijem, jer sad ću, razumeš? I onda sjećaš na rakijadi, bre. 30 štandova je bilo, tako da sećam se prvih 15. Alo, guraju buzugu. Guraju ti ovak. 15 se sećam. Da probaš našu rakiju. Našu rakiju. Rakija. Naša rakija, ali... Našu rakiju da probaš. Ne mogu ti opišem, srećom da su pravili čvarke domaće tamo u tom trenutku. To je nas vratilo. Da upije svu moguću. Tači vas noće da upije auto. Mi ne bi našli auto. Misliš da auto ne bi našao? Nisu mi vozili krebilu, bre, vozač. Pa to ti kažem, vozač nas ne bi našao da smo još i na put. Ali najjača scena. Sad postoji onaj veliki kazan s čvarcima. Da, da, da. I ja i Savin kao, možemo snimamo mi tu nešto kao, snimamo ovo ono. I stali ispred onog i kao plačemo kao. Panda kao, bio si doma. I svi savješa. Izbacili nas instant. Izbacili smo nas dvojicom s rakijom u ruci, plačemo za čvarcima, razumeš? Izbacili nas momentalno. Oni su ko zna šta misli, a mi kad napravili foru za pandu, kao, znaš. Bukvalno. I bilo je tad, kako se zove prvi čvarak koji se napravi? Prvi čvarak koji se napravi, šta s njim? Prvi čvarak koji se napravi u kao... Prvi čvarak, kako se naziva, kako zove? Pa čvar kuća. Čvar kuća. I dalje smješno. I dalje smiješ. Reži je otišao, reži je izašao. Ja, slušaj ovo, znači Maki, Peca, Bobanja, bratnići Milena, Pavala, ti ja i Burazer moj. Top. Si vidio Burazera, bre, kad sam vidio Burazera za njih put? Pa kad je bio kod tebe u stanu onda. Pa kad je bilo to? Prošle godine. Yeah. Pre nego što treba da ode za pasoš. Ja, nikad ne dođe ovako rano, evo ove godine je došao ranije. Mora nešto za motel da završi, pa... Koliko niste zajedno slavili rođendan? Pa... Nije bio ni na prošle godine, nije bio. Bio je na moru, pa su ih pokrali. Pokrali, ukrali im pasoše, pa se vratio zbog toga da bi se zivo. Pa ostavio pasoš u kolima, izemljeni mu i ovi polomili staklo i uzeli pasoš. Što bi neko uzao pasoš? Pasto. Pa ne, uzeli su... Pasoše su im uzeli, nisu im... Ne znam, uzeli su mu... Uzeli mu maser, ono, za vrat, jebote. Mislim, okej, platio to, ne znam, dve, tri glave, ali ozbiljna priča, ono, on je pištolj. Da, dobro, da mišljate. To je vrhunska stvar. Pare, ne znam da li su imali tu. U principu, zbog pasoša je bio najveći problem, brate. Onda smo napravili problem za cijelo leto. Ne može da uđe u zemlju, izađe iz zemlje, ne može ovo, ne može ono. Pošto moraš se vratiš u svoju zemlju, odakle si. Njemu je devojka iz Tunisa, pa ona je morala tamo, on vam, onda... Nije mogla da dobije pasoš odmah, po hitnom postupku, ne znam, tamo je neki drugačiji zakon, a morali se vratiti u Katar zbog posla. Ma, haos je bio pošuljen. Ali, eto, ove godine su bogati za jedno iskustvo. Ne ostavljate pasoš u kolima kad idete preko, nigde. Da. Apsolutno, jer... Meni pasoš uvijek, ako sam u hotelu, ja ga ostavim u sefu. Tu je, u sefu, znam da je tu sa ostatak parama, pošto ne nosim nikad pare sve sa sobom. I da da. Meni se desilo da sam stavio u sef i da sam zaboravio šifru. Pa dobro, onda ti otvore... Onda zove ovog pa da ti otvora popom preko prijatelju. Stavio sam ispod jastuka. Nema šanse. Kak? Ispod jastuka. Pa normalno, pored pištolja. Kaki si sreće, tebe bi u Italiji karabinjeri sprevrtali tamo, vrati. Znači, su me jurili na eskurziji. Što bre? I to me jurili zbog drugara. Ovo je uzo mental da se penje na... Ispred čega smo se slikali, sad ću ti kažem kako se zove palata, zna urednica sad. Kao ispred Monike Belucci. Znaš kao, Monika Belucci uzo i mi uzeli da nosimo kinepom Monika Belucci. Ne, i ne znam šta je bilo, ja uzim da ga skidam, rekao, daj bre, prijatelj, ne misli da hoću ja se penjem isto. Klavir, brate, za malo. Samo tebi pišu kaznu za novu godinu, ali? Klavir, nemaj me, brate. Nemoj uživo kaznama, ne znaju svi, brat. Ne znaju svi, brat. A imaš 40 godina, vek. Evo, i evo, i režija, hvala, sam je lakše. Šta si radio za novu godinu?
Znači... ne bih u lajvu. Šta si radio za Novu godinu? Ništa, ništa što se mene tiče. Opet sam stradao zbog drugih. Ali molim ti... A tebi su sve uvek drugi krivi. Pa ne, nisam. Eto, drugu u Italiji, pa Filip, pa taj neko sad vidi, treći. Vidi, on je tu... To je konstantno, znači to se ne menja, brate. Ne, to nema greške, razumiješ šta god. Ali molim ti, ispričaj, molim ti. Ne mogu pričati kad si kad smo zdrav. Kad smo na redu bili, dobro. Kad si popio pivu u 2 popodne, a na duvu u 11 uče. Slušaj scenu. Brate. Ne. Ja ne, to samo njemu može se desiti. Kunjer, nisam jeo od 2 popodne. Znači, ne znam šta je bilo, izašao, imao sam časove. Zovu mene, moje kolege, Filip Đukić i Panda. I ovaj, da ne kažem, Stefan Milošević. Kad smo kod kazni. E, koleginice, pa da, lepo. Kad smo kod kazni, nam posle da podignem. Jel ideš, pa da, pa to je lepo kad stigne, obožavam te koverte. I kaže, dođi po nas, a oni su zapili pa da ne bi vozili, znaš. I ja iz dole, iz gde se brže časove... Stani, nismo se mi zapili, nego ti dok si došao smo se zapili, jer tebi treba 2,5 sata od Banovog brda dođeš. Reći ćemo da je ovo istinita priča. I u nekom trenutku kad sam se ja pojavio, posle 2,5 sata... Aha, dobro. Jel da? Ovaj, ja sedeo pijucko pivo. Jedno. Ali jedno je čovjek pivo popio. Pijem pivo, to je ono pivo pijem. I ovaj, i ne znam, ostalo ovako, znaš ono, ja rekao, ljudi, moram da odem po ove, ne vredi. I ja ono popijem, taksi do gore, ulazim u kola, idemo mi na tu žurku, zimsko otvaranje, zatvaranje. Išli smo po Petković. Da, ali gde smo išli na zimsko otvaranje, zatvaranje. Da, šta je bilo? Nešto, malo zimski free. Nebitno, nešto je bilo. I idemo mi preko... Bogoslovije. A prvo na... Ne, prvo na... Kod Vuka prvo, zaustavljena s policija. Kaže, ovi si pio? Kažem, nisam popio pivo, razumeš? Ja zaboravio isprave. Ostalo mi sve u torbi za trening, za časove. Ovi nas zaustavljaju. Kaže, dobro reče, Gde ste pošli? I sad sreća prepoznaje, kaže, vidi ova tri... Kaže, kako su kolege? Kaže, pa evo, veselo. Rekao, ja došao po njih malo da ih, ovaj, da se vozimo, idemo da radimo. Važi, a isprave? Ali, brate, on sa takom setom u glasu to priča. On kao da isprovocira policajce da ga razumeš. Ali ne možeš da veriš. I sad kao, ja kažem, slušaj, govorimo sve, diktiramo sve, super, sve, top. Kaže on, da vas ne gledam, kaže, ajde. Idite. Ovi, jel moguća si zaboravio ovo, ono, ja rekao, ono, istračao po njih. I Bogoslovija, kružnik, top ovaj na Bogosloviji, opešar ga repa. Ja kažem, prijatelj, evo, 100 metara iza nas usta. Jeste pili? Ja kažem, nisam. Kaže, dobro, nije problem odavljeno. Ja kažem, naravno da nije. Ja, ono, i sve snage. Ne znam, aparat kaže drugače. A ja reku, isparavaju 100% oni u kolima, razumeš, ono, ja kažem, može da isparavaju od ovog alkohola njihovog ili do nekog parfema, nešto, kaže, on može. Kaže, onda znaš, prijatelju, popio sam, ja kažem, popio sam pivo pre pola sata. Razumeš, nema. Ma više je prošlo, bre. Prošlo 45 minuta, sigurno. Više, bre, više od sat je prošlo, 100% znam, bre. Nas u mi u kolima nismo izneverali. Kaže, šanse nema, znači nema šanse. Kaže on, dobro, ja opet. 0,23. 0,23? 0,2 je ono. Od kada je 0,2? Zatim je bilo 0,3. Ne, 0,2. To je bilo pre 2,5 godine. Kažem, momak, šta ti kažem? Aparat, rekao, šan... Ja njim objašnjam, kaže on, pa kad si jeo? Rekao, nemam pojma, ono, doručkovo sam, ne znam da li sam, kasno sam nešto doručkovo, nisam jeo danas. Pa ti nisi zdrav. Pa šta si, pa što nisi rekao, po ovo, pa znaš da možda naduvaš sve jedno, zato što nisi jeo, u organizmu nemaš ništa, imaš samo alkohol, ovo. Ovi se sme, on plače, njemu suze idu, brate, plače od smeha, snima me u retrovizoru. Znaš ono, rotaciona, ona, još kiša neka sipi i ono u retrovizoru snima. Onako, a ja ispred stojim onako sa... Stoji ono ovako i stoji policajac i ja ga slikam od retrovizor i vidi se ono svjetlo jak uhapsi ili jak se. I okači uhapsi i sutra naravno mi ono, tad je bilo razlačenje.
priča, kaže, vrate, lik, šta je radio, naravno, krenuo da izmišlja neku priču, nabopan, krenuo neku priču. Kaže, imamo i prilog. Ali smo se lepo proveli to veče, mogu ti reći, tako da, eto, ne želimo. Jeste, Panda je najjači kad izađe. U Separevu. Samo, cijelo veče ne zatvarali. Ja to nisam vidio u životu. Šta, nisi da ovako ne zatvara? Ali, vi ne... Mislim, vi. Vi, koleginice, ne možete da razumete. Taj... On usta ovako. Do WC-a, šta god, ovako. Dobar dan, svinja, brate. Ovako. I samo ako privlači jednu osobu, drugu, ako samo sedaju pored njega i on samo menja osobe s kojima priča. O čemu? Ne znam, nećemo sad o temama, ali ono, uglavnom je neka biznis varijanta. Uglavnom je neka biznis varijanta. Znači je, brate. Da, ali Pandaren, ono, gde god da smo... Možemo još jednom da poželimo dobro jutro svinja. Jest. Svima koji gledaju. Emisija ne gledam ti ja to. Pa, svim ljudima, pa i Pandi. Poželimo dobro jutro i da, eto, nastavku dana uživaju sa nama. Biće razno raznih iznadjenja, kao što znate. Filipu je rođendan, iako su baloni oko meni ove kapice. Ali Fičko slavi 35. Što se njega tiče... Lije, snimit ćemo rođendan večeras. Snimit ćemo. Teo sam... zaboravim se da je kamarica kod tebe. Rekao, kako juče da te zovem, da uzmem kameru, zašto da mi treba? Teo sam snimim nešto i ne vredi. Rekao, ajte ne. Pa uzmi telefon, pa snimi telefonom. Šta? Nemoj s ovom njegovom biblijom, brate. Zaboravila sam kako telefon imaš. Pritom još sam ga razbio. Pozamit ću ti ja svoj. Znaš kaj lik stoji ovako? Znači, kad izlazi telefon i ovako ga otvori, kao da čita molitvu na sred ulice. Da. Gle ovo? Jeste. Ni ja ne volim to maskati za telefon. Nije li ovako nekad ovako uzmeti? Ova maska me je spasila, barem 3 nova telefona mi je uštedala. Najiskrenije. Tako da, nek je živa i zdrava maska. Koliko puta mi je ispao ovaj telefon i to naš kako. Pa zato što je Božiji, brate. Odavde, brate, ovako pati. Ja ono, rekao ja, dobre, nije više od ovoga. To bolje da je kičma, kao bolje. Se sjećaš digitrona takvih? Kako ne? Brate, da. Šta je s tobom? Na magnet. Pa kako otvoriš, brate? Na magnet, pa cap. Jem, sjećaš prije ono osnovi kao nema digitrona na matematici. Sad je, možeš na Siri da kažeš ti on ti izračuna. Siri izračuna mi. I možda nam izračuna Siri reklame koliko će trajiti. Top.